i upravo on nam uvek donosi padavine. Kada kažemo polje niskog vazdušnog pritiska, odmah možemo da znamo da ćemo imati padavine. Ovoga puta pada sneg i kao što vidite, on pada u centralnim i istočnim delovima Balkana kao i na severu Evrope. A kiša danas pada na zapadu Evrope, u Nemačkoj, kao i na jugu Balkana. Maksimalna dnevna temperatura danas će se kretati od 1 stepena, koliko će biti u Kijevu, Moskvi, ali i u Beogradu, do 20 stepeni koliko će danas biti u Atini. Hladno je za početak proleća, kao što vidite, u većem delu Evrope, jer je taj deo Evrope pod uticajem toplog vazduha iz Afrike. Što se regiona tiče, pod uticajem smo vrlo hladnog vazduha koji je došao sa severa Evrope i on je zaslužen za ovako niske temperature. I u Crnoj Gori danas pada sneg, a na moru kiša koja će tokom dana prestati. Trenutna temperatura u Podgorici je 3 stepena, a u najtoplijem delu dana biće 6 stepeni. U Srbiji i danas veoma hladno. Sneg će padati u celoj zemlji, naročito u centralnim i zapadnim predelima, kao i na jugu, tako da možemo da očekujemo povećanje snežnog pokrivača. Jutarnja temperatura kreće se od -6 do -1, a maksimalna dnevna biće do 4 stepena koliko će biti na severu. U Beogradu ovoga jutra suvo, a popodne će biti oblačno sa umerenim snegom. Trenutna temperatura u glavnom gradu je -4 stepena, a u najtoplijem delu dana biće 1 stepen. Evo i prognoze za naredne dane. Sutra će takođe biti vrlo hladno za ovo doba godine i oblačno sa povremenim snegom. Za vikend će konačno doći do otopljenja i bit će više sunčanih perioda, naročito u nedelju. Toliko vremena za sada. Najnoviji izveštaj za pola sata.